Dobro, da je prošlo sve i što sad? Što se draplješ, što se češeš? Što se češam, ka buve da imam, ka nešto da me je, izgleda buve imam, ne znam što je ovo. Ne kaj, nego imaš buve. A moguće, čim se drapljem, moguće da imam. Da nemaš neko rešenje, neko od vas i nešto. Imam ja jedno dobro rešenje. Kaži vam. Odeš u poljoprivrednu apoteku Dobro. i tražiš prašak za buve. Dobro. Posle, tu da se draplješ. Tu, ovde? Da, tu. Može ovde. Tu da se draplješ. Dobro. Nađeš buvu, otvoriš gusta i sipaš ga u taj prašak. I ona će da će crkne posle. Ja kako ga dovacam u ruke, kao vraćam, ja imam ga tepam. Dobro, da može i tako. Dobro. Ček, stani. Što ti je sa tebe? Ja imam problem. Koji je problem imaš ti? Sa kreticu. Što ti je tebe s krticu sad? Bajčo mi iskupa bunare napravi. Tebe ti fali još santraci i da praviš bunar komplet. Ne baš. Ne, šalim se, ne. Ti možda znaš. Znam ja. Čekaj bre, ja ću da ti kažem pravo rešenje. Ajde da čujem. Uvatiš ga krticu, kako hoćeš ga zove. Uvatiš ga, uzmeš žicu i staviš žicu na nju. Ima i bolje rešenje. Koje bolje rešenje imaš ti? Imam bolje rešenje. Koje bolje rešenje imaš ti? Što uradiš ti? A go juriš sa sekiru, što? Ne. Si go zapalio? Nije ni to. Što go radiš ti? U šporet go bacaš, gaziš go, što? Nije ni to. A što go radiš? Što? Stavi go na šine voz da go zgazi. Nije ni to. 100% to. Nije ni to. A što go radiš? Živo ga zakopam.